Poštovani gledalci, ekipa televizije T1 danas je u Majdanpeku, u gostima kod prvog čovjeka opštine Majdanpek. To je Dragan Popović, predsjednik opštine. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu da porazgovaramo. Prošlo je poprilično vremena od kada smo se vidjeli posljednji put. Tad je tema broj 1 bila korona. Danas, ovih dana, naš susreću nije. Ali evo predlažem pre nego što počnemo da pričamo o privredi, o ekonomiji, o urbanizmu, o komunalnim temama, turizmu, da počnemo s onim s čim smo počinjali i prošle godine, a to je korona. Kakva je trenutna situacija? Pa trenutna situacija u opštini Majdanpek je zadovoljavajuća s obzirom na rani period. Normalno imamo trenutno 6 koji su pozitivni na koronu, 6 osoba. Jednostavno nije veliki broj. Imamo neki broj, ne baš veliki broj i vakcinisanih ljudi. Opet kažem, trebali bi mladi ljudi da se prijave. Ovim putem i vršim, htio bih da uputim apel i poziv svim mladim ljudima koji nisu se vakcinisali da se vakcinišu, jer jednostavno ovaj novi soj, delta soj, je itekako opasan i pogađa i mlade ljude. Ima teških slučajeva, srećom u Majdanpeku nema, ali, kažem, ne znači da neće biti, s obzirom da je sada turistička sezona, da dolaze ljudi sa svih strana, da se tu ljudi mešaju, da imaju kontakta međusobno. Jednostavno, očekujemo i talas mladih ljudi koji će se vratiti sa mora ovih dana, koji odlaze na more. Da li je to Grčka, da li je to Crna Gora, bilo gde da odu, opet neki rizik nose prilikom povratka u vezi prenosa, ali uglavnom znamo i sami da mlađa populacija nije u onom broju vakcinisana u kom treba da budu, a oni najviše i ostvaruju kontakta između sebe. Mladi ljudi zabavljaju se, leto je, što je sasvim normalno, tako da ovom prilikom i upućujem apel i molbu, molim ih da jednostavno shvate o čemu se radi, da shvate da je ovo veoma ozbiljno i da se svi vakcinišu. Ja sam se vakcinisao i prvom i drugom vakcinom. Obe doze sam primio, Sputnik V, tako da na neki način bezbedan sam od onog teškog oblika korone, ali ja sam i preležao koronu, tako da znam odlično šta je korona, tako da ne bi volio da bilo ko prođe što sam ja prošao ili što su prošli i oni neki drugi ljudi koji su i bili teži slučaj, srećom izvukli su se, a ima i oni koji nisu, nažalost, nisu se izvukli. Tako. Ali ćete vi, pretpostavljam, kao lokalna samouprava, s obzirom da znam da imate dobru saradnju sa zdravstvenim centrom ovdje u Majdanpeku i sa policijom, preuzeti sve mere da to oboleli bude što manje? Svakako. Mi smo zajedno sa Domom zdravlja koji je vršio vakcinaciju organizovali po selima. Znači, u svakom selu su išle ekipe u vezi vakcinacije. Imamo stare ljude koji ne mogu da dođu do Majdanpeka i to smo organizovali, sve smo preduzeli, bili da približimo tu vakcinu građaninu. Ako neće da dođe do Majdanpeka, vakcina je stizala u svako selo u opštini Majdanpek. Kažem, stari ljudi su se vakcinisali. Međutim, ovi mlađi su ljudi to shvatili malo neozbiljno i jednostavno izostala je ta vakcinacija mladih ljudi, ali jedan broj jeste, ali mislim da je to mali broj, ne samo na nivou opštine, nego uopšte na nivou Srbije, da je veoma mali broj mladih ljudi se vakcinisalo. I to je ključna stvar koju treba u narednom periodu da animiramo te mlade ljude, da ih pozovemo, da ih zamolimo, da sačuvaju svoje bake i deke, da sačuvaju svoje roditelje, da sačuvaju svoje prijatelje, jer oni ljudi koji imaju bolesti, propratne bolesti, oni su veoma podložni teškom obliku korone, pa ne daj Bože i onemu najgore. Da, nadam se da će tako i biti i nadam se da će ove jeseni konačno biti završena ta priča, bar za neko duže vreme. Da. Sada se vratimo onome što je drugi deo onog života koji mora da ide uprkos pandemiji koja nas je pomalo zaustavila, ne pomalo, nego u dobroj meri i prošle godine. Tema broj 1 u Srbiji, ja bih rekao, ili jedna od važnijih tema u Srbiji, a u Majdanpeku svakako jeste kompanija Zijin, koja radi, vi ćete nam reći kako radi
i kako ste zadovoljni uopšte odnosom lokalne samouprave sa stranom firmom? Pa znate kako, ja ću da se vratim u 2018. Tad sam postao predsednik opštine i otprilike znao sam situaciju u RTB u Bor, tada RTB Bor, pre nego što su došli ljudi iz Ziđina, normalno firma Ziđin koja je preuzela 18. decembra 2018. godine, tako da u stvari oni su preuzeli, 18. decembra su preuzeli i to je sasvim druga priča. Mislim, to je nešto što mene samo plaši, plašilo mi i tada. Sad mi više ništa ne plaši i sad sam izuzetno zadovoljan. Ali tada me je plašilo da se rudnik ne zatvori. Ali ovo nije previše jaka prognoza za to vreme. Jer, u odnosu kako je stanje bilo. Tako je. Jednostavno, da nisu Kinezi došli, da predsjednik Vučić sa predsjednikom Xi Jinpingom nije dogovorio dolazak kompanije i preuzimanje, znači Xi Jina, celog rudnika, celog RTB-a, mislim da bi možda će neko reći da nije tačno, ali ja sam siguran da bi se rudnik u narednih 6 meseci, znači u 2019. već zatvorio. Samo moramo da vratimo film unazad u kakvom stanju je bio rudnik tada. Plate su bile veoma niske. Mali broj zaposlenih, imali su problem sa plaćanjem struje, imali su problem sa plaćanjem obaveza prema lokalnim samoupravi, imali su problem sa svim plaćanjima koje je rudnik bio dužan i obavezan da plaća, a koje sada plaća. Znači, pola budžeta opštine Majdanpek, to odgovorno tvrdim, pola budžeta opštine Majdanpeka, to je, mi imamo budžet 1.100.000.000, pola budžeta, možda i više od pola budžeta, pokriva Xi Jin kompanije. Ranije to nije bio slučaj. Tako je, tako je. Znači, mi na godišnjem nivou imamo, znači, oko 600 miliona, blizu 600 miliona, znači više od pola samo u Xi Jin kompanije. To, kroz taksona iskopavanja mineralnih sirovina, kroz porez na zarade, da ne zaboravim i to, da su zarade skočile od dolaska Xi Jina, pa opština Majdanpek je među prvih 6 opština u Srbiji po prosječnoj plati, prvi je Beograd, koliko znam. Da, računam onako Beograd u celini, pa posle gledamo Bor je drugi, opet zahvaljujući Xi Jin kompaniji. Pa ima tamo Novi Sad se pojavlja, pa Kostolac, pa Lajkovac, pa Majdanpek. Da podsjetim samo građane, Majdanpek je pre dolaska Xi Jina bio u 4. grupi po razvijenosti. Sada je u 2. grupi razvijenosti, Bor je ušao u 1. grupu razvijenosti. Tako da, izuzetno, to je sve zahvaljujući Xi Jin kompaniji. Xi Jin kompanija koja radi, koja zapošljava nove radnike, evo sad ostvaraju Severni revir, tu će uposliti nove radnike, nova flotacija treba da počne da radi, ja očekujem svakog dana da to počne da radi, tu će se zaposliti novi radnici, očekujem do kraja godine da jednostavno Xi Jin kompanija zaposli još 150 do 200 radnika, već je zaposlila 200 i više od 200 radnika, tako da zna se to izuzetno, izuzetno značajno. Samim tim nemamo problem sa socijalom, toliko kao što smo imali ranije. Punjenje budžeta je stabilno, sredstva na budžetu ima, tako da jednostavno pokrivamo i grejna sezona koja je iz tih sredstava, koja je naša, tako kažem, gradska, opštinska rak rana. I to je to, imamo odličnu saradnju sa njima, mimo toga pomažu nam. Dali su nam za uređenje korita reke Mali Pek, tu je vrednost investicija neka bila oko blizu 10 miliona sa PDV-om. Njihova sredstva su bila 3 miliona, naši nešto manje od 7 miliona. Dali su, evo sada, juče smo baš imali sastanak u vezi ponovnog aktiviranja rudarskog fudbalskog kluba Majdanpek. Oni će nam pomoći prve godine da finansiraju, to je već dogovoreno. Samo je bitno da li ćemo mi uspjeti da se organizujemo u vrlo kratkom vremenu, na prvenstvo kreće sad u avgustu. I dali su, pomagali su i bolnici, pomažu, znači, sve te sfere, sport, prosvetu, pomažu zdravstvo. Ja sam izuzetno zadovoljan, izuzetno saradnju imam sa gospodinom Luom,
sastanak imamo, ajde ne preteram, ali jednom u 10 dana imamo sastanak. Što se tiče rešavanja njihovih problema, što se tiče naših problema, ali u svakom slučaju, kad god sam pozvao ili oni pozvali, stojimo jedni drugima na raspolaganju, jer shvatili smo. Oni hoće da jednostavno da se osjećaju da ih građani prihvate kao kod kuće. Ali mora da stvore atmosferu. Oni su shvatili i oni stvaraju atmosferu time što pomažu lokalnoj samoupravi, time što pune budžet, što se iz budžeta odvaja i radi se po opštini Majdanpek. Tako da ja nemam ni jednu zamerku na, da opet kažem da nisu oni došli, da nije bilo tog prijateljstva između predsjednika Vučića i predsjednika Xi Jinpinga. Xi Jinpinga, mislim da svega ovo ne bi bilo. Molim vas samo za vaš komentar vezano za kompaniju o kojoj govorite. Jeste potpisivanje kolektivnog ugovora. To je završeno koliko znam ovih dana. Pa ja pravo da vam kažem, nisam bio nešto uključen u to. Slušao sam neke priče, raznorazne priče sam slušao, ali nisam jednostavno. Nisu oni mene ni tražili pomoć, niti su dolazili zbog toga kod mene, niti smo mi pričali o tome. Jednostavno, oni su to shvatili da je to njihova stvar koju treba da reši sa radnicima. Nadam se da je to rešeno na obostrano zadovoljstvo, da budu Zijin kompanija i radnici zadovoljni. Jer ako jedan nije zadovoljan, neće biti ni posla tu. Mislim, to će biti problem. Ali nadam se da su na obostrano zadovoljstvo to rešili. Negde sam pronašao podatak da su ulaganja preko pola milijarde dolara od 2018. do danas. Da. To je zaista impozantna suma za mnogo veće države nego što je Srbija. Ja vas sad molim za neki komentar vezano za ekologiju. Koliko taj razvoj veliki može da prati ekološki standardi? Pa mi nemamo problem sa ekologijom ovdje u Majdanpeku. Slobodno mogu da kažem. Mi smo imali problem sa prašinom sa drobljenja koje je išlo prema gradu u ranijem periodu. Međutim, oni su preduzeli to da su kupili topove, vodene topove i prilikom drobljenja to se prska i ta prašina nije uopšte ni stizala do Majdanpeka u zadnjih godinu dana. Evo, mi nemamo taj problem više. Čak što je više i kamioni, kad je sušni period, putem koji idu ovi teški tereksi i ovi damperi, jednostavno oni su kupili cisterne i prskaju s vremena na vreme taj put da se ne bi dizala prašina od prolaza tih. Imali smo problem i sa ovim kamionima koji prolaze kroz grad, jer je železnica nije radila. Što se tiče prevoza jalovine, odnosno koncentrata za bor u topionicu. I onda prolazili su kroz grad. U početku je bilo to da su oni sa prljavim gumama prolazili kroz grad i mi smo morali da peremo često. Međutim, i to su rešili. Svaki kamion koji izađe iz rudnika, oni mu operu gume i onda ide dalje. Tako da to su neke stvari koje možda ne misli neko da je to sitnica, ali nije to sitnica uopšte. To je i tekako značajna stvar i tekako stvar koja košta njih. Prvo cisterne da kupite, drugo vodu koju opet plaćaju komunalcu, redovno izmiruju sve obaveze. Malo pre sam rekao, izmiruju obaveze na vreme i uvek i lokalnoj upravi i našim javnim preduzećima. Tako da napravili su to da hotel odlično radi. Recimo, tu dolaze poslovni partneri sada. Ranije je hotel mnogo slabo radio. Sad čuo sam da je stalo odlično puno. Radi. Da, ljudi izdaju stanove po Majdanpeku njima. Cena stana, stanarine je porasla i to za 5-6 puta. Ranije je bilo, neko je izdavao stan samo za plaćanje dažbine ili je jednostavno uzeo simboličnih nekih 20-30 evra i plus dažbine. Sad je to otišlo mnogo daleko, kažem, mnogo više gore otišlo i 10 puta je otišlo gore što se tiče zakup tih stanova i to građani najbolje osjećaju. Imaju para, menja se nameštaj po stanovima, sređuju se stanovi, renoviraju se stanovi. Vozni park u Majdanpeku, to su samo Audi, BMW, Mercedesi, to je nešto što pokazuje koliko je platežna moć ovih građana i ovih ljudi. Ali stvarno je tako. Kažete nam samo, govorili smo malo pre o tom porastu kako je Majdanpek iz četvrte kategorije stigao u drugu.
Ako možete konkretno da nam kažete, kolike su zarade u Zijinu? Pa sada su zarade negde oko 90, treba do kraja godine da budu 93 su zarade u Zijinu, a do kraja godine bi trebalo, kako je obećao predsjednik Vučić kad je bio na otvaranju fabrike Jumko, tad bio i generalni direktor Zijina i bio je i gospodin Lu odavde koji je direktor u Majdanpeku, i tad je on izneo podatak da će do kraja godine prosječna plata u Zijinu biti 98.000. Predsjednik Vučić mu je rekao, kaže, možete vi do 100. A on rekao, može. Onda smo se dogovorili, pružili ruku, tako da ja sam siguran da će oni 100.000 biti do kraja godine, što nije, morate priznati da jednostavno nije mala plata. E sada, sa druge strane, mi imamo problem po javnim preduzećima, imamo problem sa javnim prevozom, jer šoferi, svi koji, oni su otišli u rudnik. To tamo su mnogo veće plate nego i našim javnim preduzećima. Da, problem je kadar koji mi nemamo. Mi nemamo vozače ovde. Mi nemamo rudare. Nekad smo imali električare. Nažalost, evo, u našoj srednjoj školi školuju se deca da budu mašinski tehničari za kompjutersko konstruisanje. To u rudniku nije potrebno. Ovdje su potrebni rudari, mineri, električari, vozači, potrebni su im inženjeri rudarski i tako dalje. Mislim da mi treba ozbiljno da se pozabavimo time. To je i generalni direktor Zijina rekao da jednostavno nemaju kadrove ovdje, jer škola ne školuje kadrove za rudnik. Mi moramo da se preorientišemo kao ranije, to što je bilo, da školujemo za rudnik, jer tu se zapošljavaju mladi ljudi. Još će se zapošljavati sigurno, jer ova proizvodnja koja je sada, to je sasvim nešto, to je, ajde ne kažem koliko, ali 5-6 puta veće nego što je bila ranije. Dobro. Da se sad malo prebacimo na ove komunalne teme. Da. Toplana je nekako priča koja se stalno provlači posljednjih godinu, dve dana. Mi smo razgovarali u nekoliko navrata o tome. Dokle se stiglo sa izgradnjom toplane? Pa toplana je završena i ona će startovati 15. oktobra kad bude startovala grejna sezona. Možda će startovati i ranije, sve zavisi od spoljne temperature koja bude bila. S obzirom da smo ove godine produžili grejnu sezonu, znate li sami da je u aprilu malo bilo hladnjikavo, onako posle 15. aprila obaveza je da mi grejemo do 15. aprila, pa ja mogu reći, tako je, ali zakonska obaveza je da mi moramo da grejemo i posle 15. aprila, ukoliko prosječna dnevna temperatura 3 dana ne ide preko 12 stepeni. E, i mi smo zbog toga i to radili, grejali smo, međutim to je opštinu mnogo koštalo, s obzirom na to da je cena mazuta bila velika i skakala je cele zime. Na kraju mi smo izašli sa nekih 230 miliona subvencije ovom toplani. Nadam se da u toku sljedećeg godina neće biti tako. U stvari ne da se nadam, siguran sam u to, jer je toplana završena. Primopredaja treba da se izvrši kad se oklone još neki nedostaci, ali to su neke sitnice koje ni sada ne bi uticale na rad toplane. U svakom slučaju mi smo to završili. Zahvalnost normalno Vladi Republike Srbije, njihovi kancelariji za javna ulaganja i normalno predsjedniku Vučiću, svima njima, jer su imali sluha da reše rak ranu Majdanpeka, opštine Majdanpeka. Evo, rekao sam vam, mi ćemo sa ovom toplanom imati uštedu u budžetu preko 100 miliona. To su investiciona sredstva. Sa preko 100 miliona mi možemo da napravimo igrališta, svako selo da ima igrališta za decu. Ljuljaške, klackalice, tobogane i ostalo. U Majdanpeku možemo napravimo 4-5. Možemo da asfaltiramo ulice, mada ne znam više šta da asfaltiramo, jer je sve asfaltirano. Mislim, evo i sad asfaltiramo puteve, ne asfaltiramo mi, Republika, to je opet obećanje predsjednika koji je, kad je bio u Rumoj Glavi, i to je to. Ali o tome ćemo kasnije nešto se pretpostavlja.
Jedan od projekata koji je važan također za Majdanpeka, koji je u toku, jeste i izgradnja pijace. Tako je. Dokle se stiglo sa tim? Pa, mi smo izabrali izvođača, projekat je završen, mi smo izabrali, tender je raspisan, ključ u ruke, po sistemu ključ u ruke, projekt, ono je izvođenje rada. Mislim da je to dobra stvar. Zašto? Zato što kad jedan projektuje, drugi izvodi radove, imate posle nadzora, uvek jedni drugi na druge prebacuju krivicu. Jer nijedan projekat ne može da bude idealan. E, onda izvođač prebacuje krivicu na projektanta, projektant prebacuje krivicu na izvođača. Mi smo sada odradili tako da jedna firma bude izvođač i projektant. Raspisali smo javnu nabavku, dobili su posao. E, sada, nažalost, mi smo pogrešili, izvinjavam se zbog toga, nismo izabrali nadzora. Juče smo ili prekjuče smo raspisali nabavku za ponudu za nadzora i sad čekamo da nam dostave ponudu. Kad budemo izabrali nadzora, da ih može onda ih uvede u posao, mada je gradilište, oni su već ogradili tamo, stavili su tablu kako će to da izgleda, to, ta pijaca, ko je investitor, kolika je vrednost, vrednost je 35 miliona dinara, 100% se plaća iz budžeta opštine, e, sami znate da izgradnjom toplane koja je morala da se proširi zbog novog kotla koje je velikih dimenzija i samog postrojenja za sečku i znači distribuciju sečke iz tog postrojenja trakastim sistemom do samog kotla ubacivanja, mi smo morali da ovu staru pijacu uklonimo, izmestimo i sada eto imamo, ja se nadam da će oni tamo do kraja septembra da završe tu pijacu, možda će i ranije. Vidjet ćemo u ostalom, možda i pre roka urade ljudi. Da, u svakom slučaju očekujemo na jesen i toplanu i pijacu. Apsolutno, apsolutno. Toplana je, to je dobro što će toplana kad se ugao pali 15. oktobra, kažem, onda će raditi 24 sata dnevno, imaće dnevni i noćni režim rada i radit će za vreme cele grejne sezone, znači svih 6 meseci neće se gasiti. Ukoliko mi imamo tu i mogućnost. Znači, s obzirom da je ova kotlarnica napravljena tako da one temperature ispod nekih minus 4-5 više ne može ona da postigne sama da greje, ali tu ćemo dodavati mazut, tako da ćemo zadržati jedan manji kotao za mazut. Ali siguran sam da, s obzirom da smo mi ove godine potrošili preko 3000 tona mazuta, da jednostavno da će ovo biti do 1000 tona mazuta i ne više. A opet kažem, to je ogromna ušteda, to je 100 i nešto miliona uštede. Malo pre ste pomenuli asfaltiranje, negde radite vi, u smislu kao lokalna samouprava, negde radi država. Šta se dešava na tom planu? Pa, moram da kažem da trenutno radi samo država. Samo država radi. Radi putni pravac, evo sad ovo do Kučeva 11 km, koji nije imao završni onaj sloj, pa sad se to radi. Izrađena je nova asfaltna baza ovdje pored fabrike cevi, bivše fabrike cevi, sad onog objekta tamo. Izrađena je nova asfaltna baza, radi se put znači, od Majdanpeka do Milanovca, od Milanovca do Kladova, radi se put, krenulo se da se radi put prema Golubcu. Znači, ceo taj potez od Golubca do Majdanpeka i do Kladova, to se trenutno radi. Trenutno rade Srbija Autoput i PZP Požarevac i Štrabak. Tri firme, tri ozbiljne firme rade. I opet kažem, neće završiti taj put od Golubca prema Milanovcu ove godine. Sumnjam da će moći zbog velikog obima posla, jer je urađen, evo mogu da kažem sada, urađen je i lokalni put od Miroča do Kopane Glavice. Eto, ljudi su čekali koliko godina, nikad asfalt nisu imali. Evo, sad su ga prvi put dobili, jedan lep put, 4 metra širine, 5 km i 100 metra i 200 skoro dužine. Tako da, izuzetno sam zadovoljan, prezadovoljan sam. To je ono što je predsjednik Vučić obećao prilikom dolaska u Rudnu Glavu na vakcinaciju. I tad je obećao, kasnije je ubačeno tu samo i put Golubac Donji Milanovac, što neće ugroziti izgradnju nove brze saobraćajnice koju očekujemo
da krene da se radi u narednoj ili one tamo godine 2022. ili 2023. kad bude bila završena ova nova saobraćajnica, brza saobraćajnica od Požarevačke petlje do Golubca i onda se nastavlja od Golubca preko Milanovca pa ide do Brze Palanke. Ja sam to idejno rješenje video. Radili su ga ljudi sa građanskog fakulteta. Mislim da je to nešto izuzetno značajno za čitavo kraj, ne samo za Milanovac, nego tu kad dođe do Brze Palanke, onda će desno ići za Negotin, levo će ići za Kladovo. Sačuvat ćemo Đerdapsku klisuru od teškog saobraćaja, jer i trebamo da je sačuvamo, jer to je nešto što nema Evropa, to je najduža klisura u Evropi, najlepša, najdublja, najveća i sve naj, što se tiče Đerdapske klisure, tako da imamo neke potencijale koje mi jednostavno ne vidimo, tu su nam pred očima, ali ne vidimo ih. Krajnje je vreme da otvorimo oči, da ih pogledamo i da shvatimo koliko to nama znači. Jer to dolaze stranci pa nam pričaju. Pa za to ne možemo mi sami da radimo. Možemo. Samo treba jednostavno aktivirati ljude, treba uložiti neka sredstva, a evo baš to se sad ulaže i ja sam prezadovoljen. Jednom kažem, jer sve ono, to su nekoliko milijardi u opticaju što se tiče putne infrastrukture u opštini Majdanpek. Tako je. O selima ćemo govoriti nešto kasnije, ali kad smo već kod asfaltiranja, samo par reći o tome da li ćete razmišljati, da li razmišljate uopšte o putnoj infrastrukturi prema seoskim naseljima? Prema seoskim naseljima sva putna infrastruktura je rešena. Prema Miruču je asfaltirana. Pokriveno je taj deo. Rekao sam malo pre do Kopane Glavice, zaseoka, mi sela smo rešili. Sad imamo zaseoke na redu i rešavamo i zaseoke. U selima imamo par ulica koje nisu asfaltirane. Jednu ulicu ćemo asfaltirati ove godine. Kilometar i 200, to će opština platiti. U toku je tender, javna nabavka za to. I jednu ulicu u Donjem Milanovcu. EPS je raspisao javnu nabavku. Završena je javna nabavka. Koliko ja znam, prošle nedelje su doneli odluku kome će dati posao. To sad stoji, pošto bilo je više ponuđača, stoji da vidimo da li će se oni žaliti na tu odluku ili neće. Ukoliko se budu žalili odbiveno, to onda će početi da radi. To je ulica u Donjem Milanovcu, K3 takozvana ulica koja je, to je na osnovu sporazuma između opštine i EPS-a. Gospodin Grčić i ja smo potpisali taj sporazum. Naša obaveza je da izgradimo javnu rasvetu, led javnu rasvetu u toj ulici. Mi smo to već završili. Što se našeg dela posla tiče, sada tu ulicu, to je nova ulica, gradi se nova ulica, to je livada, jednostavno 800 metra dužine i to će oni raditi. Vrednost investicije, mislim, projektovana vrednost je 27 miliona, ali mislim da su ovi dali nižu ponudu. Pričamo o cifri bez PDV-a, mislim da je ponuda dosta niža i vidjet ćemo, to bi trebalo i to narednih dana da krene da se radi. Nedavno je otvorena fabrika Jumko ovdje u vašoj opštini, pa vas ja molim za komentar koliko takav jedan objekat znači za razvoj ovog kraja. Pa, predsjednik Vučić, opet kažem, kad je bio u Rudnoj Glavi, iznet je problem koji smo hteli i mi da iznesemo, nego eto, građani su preduhitrili. Mi imamo problem stvarno ovdje, od kad je došao rudnik, mi nemamo neki problem zapošljavanja muškaraca. Imamo problem zapošljavanja žena. I onda je predsjednik Vučić obećao i rekao je da fabrika će biti i da bude gotova do Vidovdana. Mi smo dali sve od sebe, Jumko je dao sve od sebe, Ministarstvo privrede je dalo sve od sebe, svi koji su uključeni u to i Direkcija za imovinu je dala sve od sebe. Znači, svi mi zajednički učestvovali smo u tome, odredili smo lokaciju koja je u opštinskom vlasništvu bila, preparcelacija je urađena, prenos, znači, uradili smo to da to pređe sa Republike, odnosno Republika nam je dala da to pređe na lokalnu samoupravu. Mi smo doneli odluku da se to da Jumku na korišćenje bez naknade i mi smo to uradili. Sazidana je, odnosno podignuta je fabrika. Tri dana pre
pre Vidovdana je, ili dva dana pre Vidovdana je puštena fabrika. U rad tamo je zapošljavao 80 žena sa teritorije cele opštine. Mada, kažem da je interesovanje žena bilo daleko veće, blizu 200 žena se prijavilo za rad u Jumku, međutim, 80 žena je ovaj prvi talas, što je primljeno, ali u narednom talasu računa se da će biti do 100 ovaj radnica u Jumku i to funkcioniše, radi, čak što više, ajde da kažem, tada kad je bio predsjednik Vučić sa direktorom Jumka, dogovoreno je da plate ne budu minimalac, nego da budu veće i da će država pomoći da njima budu plate malo veće, ne baš mnogo, ali i to je kako značajno i radnici su zadovoljni sa tim. Mislim da 36, 37, možda i 38 hiljada, nemojte me držati za reč, ali u svakom slučaju bit će veće od minimalca za nekoliko hiljada dinara. One žene su zadovoljne, dobili su posao, imaju odlične uslove za rad. Tako da mi smo izuzetno zadovoljni, jer evo, rešili smo na neki način jedan deo problema, nije smo rešili ceo problem, ali rešili smo jedan deo problema, veliki deo problema smo rešili, zaposlilo se 80 žena, normalno. Zahvalnost dugujemo predsjedniku Vučiću. Da, kad govorite već o tome, da li vi uopšte imate problem sa nezaposlenim? Pa imamo. Imamo problem sa, mali je problem, nije to problem kao što je nekada bio, imamo problem sa nezaposlenima, ali znate kako, kad ponudite posao mladim ljudima i kad dođu pa biraju posao, znate, onda se upitate da li treba ponuditi tom mladom čovjeku ponovo posao. A da pritom taj mlad čovjek ima srednju stručnu spremu. Eto, to je problem. Što oni pokušavaju da biraju posao, pa neće on to da radi, nego hoće nešto drugo da radi. Pa znam i ja bih hteo da radim nešto drugo možda, ali ne mogu. Tako da, oni ko hoće da rade, mogu da se prijave, evo, rudnik, pa mnogo ljudi je primljeno sa strane u rudniku. Sa strane u smislu da nisu iz opštine? U smislu da nisu sa teritorije opštine Majdanpek. Zato što mladi ljudi nisu hteli da se prijave i nisu se prijavili. Jer ne mogu da rade, da budu ovo ili da budu ono u rudniku ili ne znam šta. Bez obzira na toliki prosek plate. Tako je. Tako je. To je nešto, to je neki fenomen kod ljudi da jednostavno izbjegavaju da rade, jer to su teški poslovi. Mislim, rudarski posao je posao sa 7 goran, tu nema nikakve dileme. Ali, nije ni mala plata. Oni mogu i sa prekovremenim radom da ne 100.000 da imaju platu. Kažem, to će biti prosjek do kraja godine. Mogu i 150, 160, 170 hiljada. To su dve moje plate. To su dve plate predsjednika opštine. Ja radim dva mjeseca za njihov jedan mjesec. I jeste da je to njihov posao teži fizički, ali nije ni ovaj lak psihički. Dobro, da se vratimo, odnosno da obratimo pažnju u ovom jednom delu emisije kada je poljoprivreda u pitanju, odnosno kada je selo u pitanju. Da. Koliko znam, to je proces koji traje. On je bio, sada je i koliko sam shvatio, bit će. Da. To su subvencije za poljoprivredu. U toku su, čini mi se, dva ili tri javna poziva. Tako. Jedan je za govedarstvo, za razvoj, odnosno za izgradnju fizičkih objekata, kako se to tako zove. I opreme. I za razvoj ekonomskih aktivnosti. Šta će opština Majdanpek uraditi u narednom periodu? Mi smo raspisali i odvojili smo dosta sredstava, čak što više možda smo odvojili i najviše sredstava za agrar u Borskom okrugu. Jer jednostavno pokušavamo da zadržimo ljudi na selu. Hoćemo da zadržimo ljudi na selu. Mi smo i prošle godine delili jagnjiće u matična stada. Tako je. To su bili... Imali su ljudi mogućnost biranja ili će Svrljišku pramenku, 30 jagnjeta, jer na 30 jagnjeta umatičena država Republika Srbija daje subvenciju. Na manjem broju od toga ne daje. I onda smo mi 30 za svako domaćinstvo zainteresovano obezbedili. Da li je to bila Svrljiška pramenka ili Ile de France, imali su prilike da biraju i mi smo sve to isporučili. Oko 530 ovaca smo mi isporučili.
njima. Oni su dužni da u narednih 5 godina to opštini vrate. Opština Majdanpek će dati drugim zainteresovanim licima, ali da se onaj, taj proces širi. Tako je, da se zavati točak, da se pokrene točak i da obuhvatimo što veći broj zainteresovanih ljudi, ali ne, ako taj čovjek koji ima 30 jagnjića koje je dobio od nas, želi da zadrži i tih 30, omogućuje mu da zadrži još 30, da ima 60, pa da ima i 90, produžavamo rok vraćanja. Da, rok vraćanja mu produžavamo. Ja bih volio to da se desi, da oni umnožavaju svoja stada. 30 ovaca nije mnogo, 60 nije mnogo. 90 za naše domaćinstvo bi bilo odlično, a niko ne može da mi kaže da za 90 ovaca ne može da nađe tržište za jagnjiće. Ekonomsku računicu. Da, za jagnjiće da nađe, da prave sir, što se tiče svrljiške pravenke Ile de France, to je tovna ovca i ona ne daje mleko, ali jednostavno ona može prodajom jagnjića da se nadomesti, jer oni sa subvencijom pokrivaju hranu za te jagnjiće. Što dobiju države, oni pokrivaju 100% troškove hrane. Svako jagnje je njihov ćar. Svakog jagnjeta što se zaradi, njihov ćar. Ja vam kažem, ja sam za kuću tražio jagnje da obezbedim, pre ne znam koliko dana, teško nalazite jagnje ovdje. I pored toga što smo, znači, prodaju se jagnjići. Prodaje se, ljudi kupuju, vole da poledu dobro jagnje, pogotovo iz opštine Majdanpek. Zašto odavde? Ovo je brdsko-planinsko područje. Pa nema lepše jagnje nego sa planine. Ne može da bude. Zato Sjenica ima lepe jagnjiće. Zato što je nadmorska visina visoka, kvalitetna trava, sve uslove za razvoj stočarstva. I oni se i bave tamo, ali oni se bave mnogo ozbiljnije nego što se bave ljudi ovdje. Ja bih volio da imamo mi takve stočare kao što oni imaju. I onda bi ne samo oni živjeli koji se, nego i oko njih, morali bi da angažuju ljude da bi sve to mogli da podmire, da bi šišili, da bi mleko pravili i tako dalje, odnosno sir i tako dalje. I to može da ide u prodaj. Da, hoćete li uspjeti da pokrijete celu teritoriju s obzirom da je velika površina, a sela su razbacana? Ne, mi smo već pokrili onaj deo koji je bio zainteresovan. Kažem, 530 jagnjića smo podelili, a sad smo prešli, sad prelazimo na steone junice od 1 do 5 steonih junica, što znači, ali moraju oni da ispunjavaju određene uslove. Ne možemo da damo čoveku ni jednu junicu ako nema štalu. Imamo komisiju koju obilazi zainteresovane ljude, odu tamo, pogledaju, vide, ima tačno propisano kolika štala mora da bude za jednu, kolika za dve, kolika za pet junica. Ako su steone, to više nije 5 junica, to je 10 junica. E, i onda mi ćemo to ove godine deliti. Odvojili smo sredstvo u budžetu. Hoćemo da probamo i tu, jer pao nam je broj junica na teritoriji opštine Majdanpek. Nekad smo imali 4000, sad imamo nešto više od 2000, 2500, 2600, ali hoću da kažem da jednostavno hoćemo da vratimo to goveda gore, da pasu, da daju mleko, da daju telad. Jednostavno, eto, to je nešto što je naša zamisao. Pokušavamo, odvojili smo dovoljno para, pokušavamo, hoćemo da uložimo i u mehanizaciju poljoprivrednu, i tu smo odvojili para. Ima tamo propisano po konkursu koliko maksimalno, mislim da je oko 200.000 maksimalno po mašini, da mogu da dobiju. Ali morate da priznate da 200.000 nije mala para da date jednom čoveku koji hoće da kupi, ne znam, traktor ili kosilicu ili ne znam šta. Tako da opština Majdanpek ozbiljno, ozbiljno računa na poljoprivredu kao jednu razvojnu granu, jer imamo preduslove. Nemamo preduslove sad mi da gradimo, da pravimo, da dajemo za žito, za kukuru, za... Jer ovo nije taj kraj. Ovo je stočarski kraj i mi moramo da se preorijentišemo. Negotin može da da za vino, za grožđe, uzgajanje grožđa, za razvoj vinarstva, pa tamo
tamo što god bacite, tamo će da nikne. Pretpostavljam, svaka se lokalna samouprava prilagođava uslovima na terenu. Tako je. U toku je proces sanacije objekata za energetsku efikasnost ovde na teritoriju vaše opštine. Da. U kojoj ste fazi trenutno? Znate kako, ja moram da kažem da smo mi od Ministarstva rudarstva i energetike u ovoj godini dobili za dva projekta novca. Moram da kažem da su za energetsku efikasnost zdravstvene stanice u Donjem Milanovcu konkurisali smo 12 miliona i 211 hiljada. Dobili smo naše učešće tu 8 miliona kao lokalne samouprave i trebalo bi sad u avgustu da krenemo sa tim objektom, znači da ga sredimo i da zamenimo kotlove. Tamo su kotlovi na ugalj, treba da ih zamenimo i da budu na pelet. Javnu rasvetu, u stvari u samom objektu, LED rasvetu, treba da pojačamo grejna tela i izolaciju kamenom vunom, treba da obložimo celu zdravstvenu stanicu. To je negde vrednost investicije oko 20 miliona sa normalno tim zamenom tih kotlova. To je jedan od projekata. Drugi projekat, mi smo i u budžetu odvojili 10 miliona našeg učešća za energetsku efikasnost i konkurisali smo za dve stvari. Zamenu stolarije i krovovi. Krovovi su nešto što u zadnjih 3 godine stvarno imamo problem i što ljudi dolaze stalno i stalno spominju da imaju problem sa prokišnjavanjem krova, imaju problem sa podizanjem krova i tako dalje na stambenim objektima. A što se tiče stolarije, tu mogu da konkurišu svi. Mogu da konkurišu i ljudi sa privatnim kućama što se tiče krovova, ali prioritet imaju stambene zgrade. Znači, za stanovanje više lica. Tako da mi smo dobili 10 miliona tu, mi smo dali 10 miliona iz budžeta, dobili smo od ministarstva 10 miliona. Mogu da kažem da od svih opština, ajde ne računajući gradove, mi smo najviše odvojili para u budžetu i najviše smo i dobili. Neke su opštine dobili po 500.000, neke milion i po, neke dva, shodno onome što su mogli da izdvoju u budžetu, toliko su i dobili. Tako da su izdvojili više, siguran sam da bi dobili više. Ali jednostavno je to tako, širimo se koliko ko može. Pored svih tih investicija, jedna koja vam predstoji... Samo da kažem da 10 miliona mi, 10 miliona Ministarstvo rudarstva i energetike za to, znači zamena stolarije i rešavanje krovova, znači sa izolacijom, jer energetska efikasnost se rešava. I ukupan budžet sa sredstvima građanstva je 40 miliona. To su itekako ogromne pare i značajne pare. Jedna od investicija koja vam predstoji, to je vetropark Crni vrh. Da. U kojoj ste vi fazi, dok je to stiglo i koliko je to realno? Danas sam se čuo sa čovekom iz Crnog vrha. On će poslati zahtev jedan. Mi ćemo imati u narednih 10 do 15 dana, do 15. augusta ćemo imati skupštinu, usvajat ćemo rebalans budžeta i na toj skupštini ćemo doneti odluku baš u vezi tog vetroparka koji zahvata jedan deo teritorije i opštine Majdanpek. Nažalost, mali deo, ali opet tu smo. Prikačili smo se na Žagubicu, Bor i jednostavno oni će to raditi. To ide nekim svojim tokom. Tako je, mi ćemo doneti odluku na skupštini opštine i idemo dalje. Posle te odluke slede druge stvari i rešavamo to. I pred sam kraj da progovorimo nekoliko reći o turizmu. Da. Na teritoriji opštine Majdanpek su pravi biseri, ja bih rekao, turističke ponude u Srbiji. Jedan od tih bisera jeste i Donji Milanovac. Tako je. Govorilo se puno o izmeštanju luke u Mosnu, čini mi se... Ne, Lepenski vir. U Lepenski vir, da. Dokle se stiglo sa tim projektom? S obzirom da mi smo imali projekat, međutim, taj projekat nije usklađen sa novim zakonom o planiranju i izgradnji. Sad, trenutno, u toku je isto javna nabavka što se tiče izrade projektne dokumentacije za pristanište na Lepenskom viru. Sredstva za to su izdvojene u budžetu Republike Srbije za 2022. godinu u iznosu od 180 miliona kod Ministarstva građevina. To može svako da vidi, to je javni dokument i može svako da vidi kad uđe tamo na sajt. Tako da nadamo se da će
Mi smo ubeđeni u to da će do kraja godine završiti sve što se papirologije tiče, do izdavanja građevinske dozvole za to i sledeće godine da krenemo da radimo. Nije to samo pristanište, to je vizitorski centar, proširenje parkinga na Lepenskom viru. Jer mi sad već imamo problem sa parking mestima na Lepenskom viru zbog, ajde, prošle godine nismo imali taj problem. Sad, kad je pokrenulo se nešto, ova korona se stišala malo, već sad imamo problem sa parkiranjem vozila. Tamo i ja sam siguran da proširenjem parking prostora, izgradnjem vizitorskih centra i te dve etno kuće i onog sadržaja pored vode, uređenja, znači obalo utvrde i samog pristaništa da ćemo mi od 2019. znači imali smo negde blizu 70.000 posetilaca. Ja računam da ćemo sa izgradnjom pristaništa, kad se sve ovo smiri sa ovom koronom, da ćemo imati preko 100.000 posetilaca, što je za nas i tekako od značaja, jer tu neće samo brodovi i kruzeri stajati, stajaće i druga plovila koje plove Dunavom i moći će da obiđu Lepenski vir, da vide kulturu koju jednostavno, jedinstvenu kulturu koju ima Srbija i niko u Evropi drugi nema. Tako da je to nešto što treba maksimalno iskoristiti. Moram da kažem još jednu stvar koja je izuzetno značajna za Milanovac, da je pre dva dana bio mi je investitor koji je kupio parcelu u Donjem Milanovcu pored Nacionalnog parka 36 ari. Kupio je od opštine na javnoj licitaciji i u toku je dobijanje dozvola, predat sva dokumenta i dobijanje dozvola. Uverava me da će do kraja sledeće godine biti gotov hotel u Donjem Milanovcu, 69 jedinica će imati. Biće sa 4 zvezdica na samoj obali Dunava, jedan prelep objekat, idejno rešenje već je urađeno, glavni projekat je završen, predato je za izdavanje građevinske dozvole i nadam se ove godine da ćemo već položiti kamen temeljac. Uostalom, pozvaćemo vas da to ovekovečimo, da se to snimi, da se to vidi, da svi ljudi vide, da se ozbiljno radi u opštini Majdanpek i ozbiljno računamo isto na turizam kao granu koja može da donese boljitak građanima opštine Majdanpek. Pritom imamo šta da ponudimo. Imamo Rajkovu pećinu, imamo Valja Prerast, imamo Beli Izvorac koji su stavljeni pod zaštitom i gde imamo dva rendžera koji rade i sprovode turiste i objašnjavaju o čemu se tu radi. Imamo sad i pećinu koja je pronađena i to će da se radi na njenoj zaštiti i njenom uređenju i dostupnosti svakom čoveku koji bude hteo da je vidi. Imamo Dunav. Dunav je naše more, srpsko more koje samo treba iskoristiti. Jedriličarstvo je i tekako značajno za nas. Imamo regatna polja tamo, kao i Golubac i Milanovac ima ta regatna polja koja treba iskoristiti. Napravili smo projekat, Jaroslav Čerin nam je radio projekat valobrana jednog koji će ići na 150 do 200 metara od same obale u Milanovcu, koja će štititi obalu od talasa, tako da nam se ponovi da se ne desi više ono što nam se desilo, pa je obala uništena. Tu smo, opština je platila taj projekat 5 miliona dinara. Jaroslavu Černom imamo dva načina da to uradimo. Kamenim nabačajem, čija je vrednost 4.700.000 evra, i imamo šipovima da je vrednost 6.000.000 evra, pričamo o cifri bez PDV-a, a isto Jaroslav Černi je bio angažovan da snimi celu obalu u Donjem Milanovcu i oni su to već uradili, bili su snimili obalu i trebalo bi sledeće godine isto da krene sa obalom, do kraja godine treba da urade projekat, znači keja u Donjem Milanovcu i da kej da se rekonstruiše u potpunosti i da bude onakav kao što je bio pre ne znam koliko, pre 40 godina, 50 godina, ali to je sve nešto što bi trebalo u narednim godinama da se radi. Znam samo, obavestio, razgovarao sam sa direktorom Grčićem, da kej treba da se, projekat treba da se uradi do kraja godine, da se dobije dozvola i pretpostavljam da će sledeće godine da EPS da
rade na uređenju, odnosno hidroelektrana Đerdap, čija je obaveza o stalnom održavanju tog keja i zaštita keja u Donjem Milanovcu. I moje posljednje pitanje, nabrojali ste sijaset projekata, tako je. Puno je tu novca, čini mi se izdvojeno ili će biti izdvojeno. Nešto će biti. Da, hoće li biti dovoljno novca u budžetu? Kako ste projektovali budžet? Pa ne, mi računamo za ove velike projekte da ćemo konkurisati kod ministarstva. Jer kažem, za Lepenski vir to je obezbeđen novac, bit će ga sljedeće godine i to neće biti taj problem. O ovom drugom projektu, što se tiče ova privatna investicija, mogu da kažem da taj hotel, kako mi je investitor rekao, da će koštati negde oko 9 miliona eura. Što je tekako značajan novac. Zapošljavaće tamo ljude neke i on nam je tražio da otvorimo jedno odelenje konobara, kuvara, jer treba neko da mu radi u tom hotelu. A treba neko i da nauči da radi. A i sada, ja znam da je Zaječar nekada imao to odelenje kuvara, ne znam da li ima još uvek, postoji još uvek. E, to bi trebalo i mi da uradimo jedno odelenje da se osposobe, da bi, ako hoćemo se bavimo turizmom, pa moramo da imamo kuvare, moramo da imamo konobare. Ti konobari moraju da pričaju engleski jezik. Mi imamo sve više i više stranih turista. Mi moramo te ljude da ugostimo i da pričamo sa njima na engleskom jeziku, jer sada je engleski jezik koji se najviše upotrebljava. Nije ni nemački loše znati. I francuski nije loše znati. Ali kažem, ipak je engleski jezik koji se najviše priča. Tako da ta deca, ti novi konobari, ti novi kuvari, svi oni koji rade u ugostiteljstvu, hotelijerstvu, mora da nauče jezike. Da bi gostu pružili maksimum malnu uslugu koju on očekuje i koju on treba da dobije prilikom dolaska u jedan hotel koji ima 4 zvezdice, a koji će imati. Da li sam ja nešto zaboravio da vas pitam, a dešava se na teritoriji vaše opštine? Pa ja jednostavno ne znam šta da kažem više. Uglavnom smo nabrojali ono što je najbitnije i najznačajnije. Pobrojali smo i to i asfaltiranje i Jumko i toplanu i turističke potencijale opštine Majdanpek, investitore i tako dalje. Moram da kažem još da imamo investitora u Klokočecu koji je otvorio fabriku sečke, koji će snabdevati, gde ćemo uštediti na samom transportu, jer nije isto kad platite cisternu iz Pančeva da vam doveze mazut ili kamion da platite iz Klokočeca sa 20 km da vam doveze sečku. Tu smo već uštedili pare na samom prevozu energenta, ali smo obezbedili jednu parcelu, dali smo čoveku u zakup, raspisali oglas za izdavanje u zakup, javio se, dobio je to, on plaća redovno taj zakup, priključio se na struju, izgradio je hangar jedan, upošljava nekoliko ljudi. Sada će on snabdevati, moram da kažem, snabdevat će i Kladovo, pošto i Kladovo ima kotlarnicu na sečku i Majdanpek ima na sečku. U narednom periodu očekujemo da će i Bor i Negotin dobiti kotlarnice na sečku i on će u Klokočecu snabdevati sve tri opštine i grad Bor, snabdevat će energentom, što će sigurno u Klokočecu doći do povećanja broja zaposlenih i ne samo njih koji će raditi u toj fabrici, nego i oni koji dovoze trupce iz šume i oni koji izvlače trupce iz šume. Sve je to jedno drugim povezano, tako da očekujemo da će i tu da se zaposli i određen broj ljudi. Tako da jednostavno, a to je svrha bavljanja politikom, pomoći ljudima da se zaposle, ali opet, ako oni hoće, ali možemo mi da ih nateramo da rade ako oni neće. I da im ponudimo ono što možemo da im ponudimo, a ono što ne možemo, ne možemo i treba pošteno reći. Ne možemo to, možemo to. I to je to. Dobro, hvala vam puno što ste se odazvali našem pozivu i što smo evo proveli skoro ceo sat u razgovoru. Hvala vam. Očigledno tema ima dosta, projekata dosta. Ja im želim zaista da ih sve realizujete koliko je to moguće. Bićete svedoci toga. Bićete prisutni kad budemo realizovali sve projekte. Ja sam ubeđen da hoćemo. Čvrsto verujem u predsjednika Vučića i politiku koju vodi, jer sve ovo za ovih 3 godine, koliko sam ja predsjednik, znači
nešto samo što je obećao, nego uradio je mnogo, mnogo, mnogo više i pomogao nam mnogo više nego što je obećao u predizbornoj kampanji. To odgovorno tvrdim, mogu da pobrojim sve ovo što sam pobrojao. Sve je to zahvaljujući njemu, ali to nije bilo obećanje u predizbornoj kampanji 2018. Kad sam ja postao predsednik ovde, tako da velika zahvalnost sa moje strane i sa strane svih građana opštine Majdanpek, onih dobronamernih, ono zlonamernih, nek budu i dalje. Hvala vam puno što. Hvala vam. Poštovani gledalci, gost naše emisije, gost televizije T1 bio je Dragan Popović, predsednik opštine Majdanpek. Hvala vam na pažnji i do gledanja.